Gvozden čovjek. Bio jedan car, pa imao 3 sina. Kad mu sinovi dorastu do ženidbe, onda im on zapovedi da se popne svaki na kulu, pa da s kule zastreli, gde koga padne strela, odande će mu dovesti devojku. Sinovi poslušaju oca, pa kad zastrele starija dvojica, strele im padnu u 2 grada. A kad najmlađi zastreli, njegova se strela izgubi, pa je stanu tražiti na sve strane i nikako da je nađu. Najposle nagazen na nekakvu bunarinu. Kad tamo u bunarini jedna velika žaba i kod žabe strela najmlađega careva sina. Brže bolje jave caru kako su našli strelu, a car, kad čuje, odmah dovede devojke iz ona 2 grada za 2 starija sina, a za najmlađega donese onu žabu, pa ih venča i učini veliko veselje. Kad bude vreme, svedu mladence, starija 2 brata svedu s njihovim devojkama, a najmlađega sa žabom. Pošto ih svedu, ali iz one žabe iziđe krasna devojka, što je nigde u carstvu nema. Samo žablja koža ostane na zemlji, a kad bude ujutru, devojka opet uđe u žablju kožu i tako sve danjom žaba, a noćom devojka. Posle nekoliko dana zapita ga mati: "Zaboga, sinko, kako ti je s onim gadom?" A on joj kaže: "Moja mati, da ti vidiš kakva je to lepota." Izvuče se iz one košuljice, pa je onda devojka što je nigde pod nebom nema. Onda mu reče mati: "Zaboga, sine, pa da je oprostimo, doveče ukradi košuljicu, pa metni na pendžer, a ja ću je polako uzeti s pendžera, pa ću je baciti u peć, neka izgori." On posluša mater. Kad bude uveče i od žabe iziđe devojka, on joj ukrade košuljicu, pa metne na pendžer, a mati dođe pa je uzme i baci u peć, te izgori. Kad pred zoru ustane devojka, pa stane tražiti košuljicu da se pretvori žaba, ali košuljice nema. I tako ona ostane devojka. Kad ujutru svane, iziđe ona na polje. Kad je vide, svi se začude. Ne mogu da se naglede take lepote. Kad dođe prva nedelja, otide carica sa svojim snahama u crkvu. Kad iziđu iz crkve, sav narod stao pa gledi kakva je to lepota. Za caricu niko ni mukaje. Onda počne zlobiti carica najmlađoj snasi svojoj, pa kako otide u dvor, odmah reče caru: "Ja neću s tobom hleba jesti ako toga najmlađega sina ne isteraš iz dvora." Car je stane blažiti i jedva je malo umiri. Kad dođe nedelja, opet carica otide sa svojim snahama u crkvu, pa kad iziđe iz crkve, sav narod stao pa gleda najmlađu carevu snahu i čudi se takoj lepoti. Onda carica kako otide kući, odmah na cara: "Ili on iz dvora, ili ja." Kad car vidi da se nema kud ni kamo, dozove najmlađega sina pa mu reče: "Sinko, ja čujem da se ti hvališ da možeš jednim rupnjakom proje 100 bravaca nahraniti." On se siromah stane krstiti govoreći da on to nije nikad ni pomislio. Ali car ni 5 ni 9, nego: "Ako to ne uradiš, na tebi nema glave." Onda on siromah otide plačući k ženi svojoj, a ona ga zapita što plače. A on joj kaže sve šta je i kako je. Onda mu ona reče: "Ne boj se ništa, idi na onu bunarinu gde ste mene našli, pa se nadnesi nad nju, pa viči: šura, šura." On će se odazvati, pa će te pitati šta ćeš, a ti mu kaži sve šta ti je otac kazao. On posluša ženu svoju, otide na bunarinu, pa stane vikati: "Šura, šura!" A šura se odzove iz bunarine: "Što ćeš?" A on mu se potuži kako hoće otac da ga pogubi, ako jednim rupnjakom proje 100 bravaca ne nahrani. Onda mu šura reče: "Počekaj malo." Pa mu izbaci jednoga svinjara, pa mu reče: "Ti samo jedan rupnjak izvadi iz ambara, pa se onda ne staraj. Svinjar će vući koliko god ustreba, a nikoga neće videti." Carev sin uze svinjara, pa s njim kući. Kad dođe kući, a svinje gladne ciče po dvoru, čekaju da im se da jesti. I sav dvor izišao da vidi šta će biti. Onda najmlađi carev sin otvori ambar, pa iznese jedan rupnjak proje, te uspe svinjama. Svinje jedu, a onaj svinjar jednako dosipa, a nikoga ne vidi. Car ostane čudeći se, gde se nasitiše 100 bravaca od jednog rupnjaka proje. Onaj svinjar posle otide svojim putem.
Posle nekog vremena opet car dozove najmlađega svojeg sina, pa mu reče: ja čujem gde se ti hvališ da možeš napojiti 100 volova jednim kablom vode. On se siromah upropasti i stane se odgovarati da to nije nikad ni pomislio, ali mu se car ne dadne mnogo odgovarati, nego mu reče: ako to ne uradiš, na tebi nema glave. Onda on siromah otide kući plačući, a žena kad ga vide gde plače, zapita ga što plače, a on joj pripovedi kako ga na novo otac bedi. Onda mu ona reče: idi opet na onu bunarinu pa viči šura, šura, a on će se srditi i reći će ti: aratos ti tako gazeta, a ti mu kaži: nevolja me tera, pa mu pripovedi sve šta je i kako. On posluša ženu svoju, otide na bunarinu i stane vikati: šura, šura, a šura mu se srdito odzove: aratos ti tako gazeta, šta ćeš opet? A on mu odgovori: šura, nevolja me tera, otac mi zapovedio da jednim kablom vode 100 volova napojim. Onda mu šura reče: počekaj malo, te mu izbaci jednoga govedara, pa mu reče: ti samo jedan kabao izvuci iz bunara, pa uspi u valov. Posle nemaj brige, ovaj će govedar vući koliko god ustreba, a nikoga neće videti. On zahvali šuri, pa uzme govedara, pa s njim kući. Kad tamo, a volovi drežde oko valova, čekaju da im se da voda, i sav dvor izišao da vidi šta će biti. Onda najmlađi carev sin izvuče kabao vode, pa uspe volovima u valov. Volovi piju, a onaj govedar jednako doliva, a nikoga ne vidi. Car ostane čudeći se gde se napoji 100 volova od jednog kabla vode. Onaj govedar posle otide sam svojim putem. Posle nekoga vremena opet dozove car najmlađega sina, pa mu reče: ja čujem da se ti hvališ da možeš dovesti Gvozdena čoveka. On se siromah stane odgovarati da to nije nikad ni pomislio, ali car ni reči više, nego ako to ne uradiš, na tebi nema glave. Onda on siromah otide k ženi svojoj plačući, a žena kad ga vide gde plače, pita ga: što plačeš? A on joj kaže šta je i kako je, onda mu ona reče: idi opet na bunar, pa viči šura, šura, on će se odazvati i srdiće se, pa će ti reći: aratos i tako gazeta, ali ti mu kaži: za Boga, nevolja me tera, pa mu pripovedi sve redom. On posluša ženu, otide na bunar, pa stane vikati: šura, šura! On se srdito odzove: aratos i tako gazeta, šta ćeš opet? A on mu odgovori: za Boga, šura, nevolja me tera, ište otac da mu donesem Gvozdena čoveka, da se s njime razgovara. Onda mu šura odgovori: počekaj malo, sad ću ja izaći, ali se nemoj prepadati ni straviti. Kad malo čas, ali eto ti Gvozdena čoveka. Veliki je, strašan je, vuče budžu za sobom, sve ore zemlju. Ide za njim brazda kao da 8 volova ore. Kad car izdaleka ugleda gde ide Gvozden čovek, on se poplaši, te zatvori dvorove, pa pobegne na gornje čardake i zatvori se. Kad dođe Gvozden čovek, stane lepo na vratima lupati da mu otvore. A kad vide da niko ne otvara, on bubne pesnicom u vrata, a vrata se odmah na dvoje raspadnu. Tako otvori redom sva vrata i dođe pred cara. Kad dođe pred cara, zapita ga: šta si me zvao? A car ćuti kao ne. Da šta ti imaš sa mnom? Reče Gvozden čovek, pa ga zvrcne u čelo, a car odmah dušu ispusti. Onda Gvozden čovek uzme zeta svoga, pa ga postavi za cara. I tako je najmlađi sin sa svojom ženom carovao do svoga veka.